Starleta i reality zvezda Stanija Dobrojević doživjela je nervni slom kada je saznala da je sada već bivši dečko Asmin Durdžić doživeo saobraćajnu nezgodu, nakon koje se uspešno oporavio, ali u tom trenutku joj nije bilo svejedno. Kako naša najpoznatija starleta ističe, Stanija je nakon što je poslednji put blokirala Asmina pred odlazak u medijsku ilegalu, saznala da je on imao saobraćajnu nesreću, zbog čega su kasnije istupili u kontakt. I onda je on mene i dalje lagao, bio je haos, stalno blokiraš, odblokiraš, taman smo se odblokirali, išlo je ka boljoj komunikaciji. Onda poslednji blok kad je bio, tad je doživeo saobraćajku. Auto je smrskao. Ljudi ni ne znaju za neke haose, ali on se borio sve vreme. Stvari koje sam ja njemu izgovarala, stvarno ću morati da mu se izvinim. Nisam znala kome šta da verujem. Ispričala je Stanija u ekskluzivno. Podsjetimo, Asmin Durdžić došao je u žižu interesovanja nakon što je njegova bivša izabranica Aneli Ahmić ušla u reality Elitu 7 i uplovila u vezu sa Markom Janjuševićem Janjušem.